Моя агресивна сісета клампова. Поздрав з Херцег Нови. Она. Само месец дана и 5 дана. Да, да, месец дана сам стари. Али ню е рођенден. Кад ти рођен? За 7 дана. За 7 дана. Tina, me karaš iza škole. Da, Dunja, brate. Povešće mu relju da bude trojka. Meni juče bio. Sreći rođen na ovo. Hvala za Bogu. Jebim te na rođenu. What the fuck, bore. Može. Može jebe maj tebi mamu na rođendan. Evo kaže sad je rođendan. Tek u 12. je rođen, nije još. Nije mi rođen. Daj obi čarape. Nema čarape. Daj ti jednu. Ja ću upad spuniti to normalno. Pa moja su normalna, njih fora su normalna. Jedna mi je normalna, pocijepaj. Da li može seks za 900? Pa može za 100. Stavi čarape na jasku, ne. Kako bi se odbranila da vam neko upadne, da vas neko napadne na ulici? Kopam ti grob. Slobodno, ja se jedno planiram da skočim mosta za rođen. Zajedno smo biti. Ponavljat ću se dom. To je film! Hvala za srce. Vidi, imaš li sad? No, neće ovo. Dajte čarape, lijepo bit će preko... Bolj nas kurac, ljudi, mrš. Mrzi me da držim noge ovako i prljaveš. Smrt ne, brate, osjetite mnogo. Ja nešto rekao će mi pravi grob. Gledaj da bude onako... Dubok. Ništa posebno. Da bude dubok. Da bude ko moje kevi. Kurve. Samo krst. Evo, ovo ima slično profilno kona Lana, možda su garice neke. Kako ste, super, kako si ti, Luka? Ja volim dvije smreja čarape. Dunja! Imaš fetiš na nogi ti. Ja imam fetiš na finansijski fetiš. Imam sve što ti želiš. Ja onako. Što što pušta? Što onako? Šta? Šta kronom pizza. Rekli smo... Poza Dalilu. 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 Daliju. Dalilu. Dalija, Dalija. Pevajte, nemamo da pevamo, nemamo glas. Mrtvi smo. Virati krompirima, ne laži. Da, Boras, to namjerno. Kada gledam, samo pojedeš. Pozdrav. Ona nema čarape. Da. Bosa su... Nema ovako zanimljive koji ja. Slatkice. Ćao, Knile. Tako šanče. Na ni žali na me. Hvala puno. Tance. Hoćemo njene čarape. Uvijek nosi čiste čarape. Boras, nisu čiste. Brate, isprljao i šetaš po travi. Ko vas bre jebe bre reći u stavu? David je na spavanje, kontam 0.10. Ko? Hristos Voskrese, Vajsinu Voskrese. Šta se radi? Sedimo u šumici. Kakve mačke? Sali! Rado! Rado, aj dođi malo do nas, buraz. Joj! Boli mi stomak, poradit ću se. Pozdrav.